Tu vivam auto. Tu vivam auto. Ovo je ljudi moj tata, ima 69 godina i sad će prvi put da sedne u Tesla Model S Plaid. Šta treba da radim? Šta treba da radiš? Da. Danas treba da voziš Tesla Model S Plaid. Da. Da istestiraš kako ide brzo, da ti se sviđa, da planiraš da kupiš kao penzioner. Znaš, penzioner si auto. Jebi ga. Sa 1300 da kupim Tesla. 1300 franka, penziju imaš. Ja ti vidim, znate koliko je penzija u Švajcarskoj, sad svi znate. Tata nikad nije htio da sedne u Tesla, jednom sam ga naterao da sedne u moju Tesla model, ovaj tako što sam došao na aerodrom. Nije imao izbora, pa je morao da uđe. Ušao je u Tesla, ovo je prvi put, ljudi. Ja ne mogu da verujem da se odesi. Ali mogu da dam gaz? Može sigurno. Ima je za 50 metara ispred. Ništa ti ne reaguješ na ovo, ma, bolj. I evo sad, drugi put u životu da sedne u auto i da proba Teslu, i to najjaču Teslu koja postoji na tržištu. Možda ću da je kupim. Kupi dve, šta? Može. Mogu tri da kupim. Evo ti kartica? Da. Čekaj da stavim kapu. Tata vozi ovo, ovo njegov volo vidi tablice kako su očuvane i lepe. Jel treba da uzem alata ako se slučajno pokvari? Treba, ponesi nešto. Mogu ja pokažem ljudima kako koristiš garažu? Koliko živim ovde? 10 godina u ovoj kući, nikad nismo parkirali auto unutra. Nikad u životu. Evo, Penji kako parkira kola. Dum, dum, dum. Zato ne može auto odnuti. Zato, zbog ovoga, a? Pa da. A i zbog ovoga. Ovo je kao ono, američki skladište. Evo ima rezervna vrata dole, vidiš ovo, u ovim kafonima. Kako se kaže što podaš? To je skele, skele. Skele, evo, ima i skele. Oni imaju još jednu ovakvu garažu iza, nije garaža nego sve ovo alat, ljudi. Gume, uf. Imamo ovako još dve, tri prostorije u kući. I šta kao on radi? Imam, vidiš, dental, da pravimo zube. Šta? Primjer, vado, sve mašine za zube. Znači ti mašine za zube. Inače, Aleksa je zubar. Vidi ovo što ima. A da, tu nabušu. Vrh. Šov, ovo je baš šov. Jesi ponosan na svoj garaž? Da, ja bi bio. Ne, najžalije mi je garaž. A misli ako prda kuću. Vidiš, hoću da sečemo od cirkula. Daj karticu za Tesla da promučemo. Da, sečemo karticu za Tesla. I ovde šta ima? Vrate, šta je? Ovo je fini alat, ovde je fini alat. Fini alat, dobro, okej. Mogu bi malo da urediš ovo, a? Nećemo pokazati vam druge prostorije, dosta ovo. Pa što ti kupuješ auta non stop polovne, ali tako? Da. Jesi nekad čuo za Car Vertica? Da. Kako si čuo? Pošto gledam moje klipove, a? Da, to gledam tvoje klipove, jebi ga. Dobro, a vi ako ne znate šta je Car Vertica, ko... Car Vertica je platforma koja omogućava da je provjerite istoriju auta preko broja šasija. Sad samo ukucaš broj šasija ovde, na primjer, tada vidiš, Model S broj šasi. Krađe, šta kaže? Nema. Štikvirano, kilometar sat, dobar. Finansijski pravni status. Sve je dobro. Oštećenje? Uf, nešto ima. Evo vidi slik, uništeno. Da. Uništeno. I kad je poprave posle? Krađe, znači ovo sve ok, kilometraža, znači on ga je udario na 56.100, nova auto. Troško je popravke, ojoj, pa to je 4 miliona dinara, skupa Tesla. To? To ti je 40.000 evra. Vidiš kako udaren je bio. Model S, ovo ono, vidiš oštećenje, gde je imao oštećenje. Čekaj, on je bio oštećen, pa onda na prodaju. Da. Bio je oštećen u Nemačkoj, na prodaju, servisirano, ne znam kako u Srbiji servisirano, pošto nema Tesla u Srbiji. Da. Registrovano je i obavljeno održavanje opet. Čovek je kupio u Srbiji auto koji je bio udaren. Misliš da on zna to da je kupio? Pa neka ti se javi. Neka se javi, kaži. Ako gleda ovaj klip da vidi da mu je Tesla uništena bila. Eto. Iskoristite moj link u opisu videa ili u komentaru ili kod Amil, jer stvarit ćete popust 30% na bilo koju proveru. Šta mislite, dobar to popust? Super. A? Bo kako ne, jeftino. Velika sigurnost, mala para. Pa, samo provereš. Nego da se nasankaš, jebi, kupiš auto i... To je to, hvala Car Vertica za pozornost ovog videa, a mi možemo nastaviti sa klipom. Pa video si kako kak tiče. Jebi ga. Pa si ono, i tačno si uradio. E, vidiš? Nemoj prste da staviš na staklo. Ovo je bote, ne može se uđe ovde. Tako ovo, mali auto. Mali auto? Da. Ma nisak misliš? O, koliko je ovo duboko ovde. Što je ovo ovako duboko, otiče kartica u auto. Gde stavio kartica? Kako se ovo pomera. E, imaš sa strane ove... Prekidač. Ovo za gore, ovo ne. E, imaš i napred, malo pa pomeraš levo desno. Ovo je ovako. Pa kako ide napred. E, da? Imaš još drugi. Imaš pored. Drugi, onako, horizontalni, samo gureš ovako. Ne to. Ne to. Drugi prekidač. E! E, kako ideš migati sad ovde? To ne deš. Nemoj da daš migati, ovo ti je... Desni, ne klikneš i on levi, tač. Jeba. Desni je gore, znači.
Čekaj, ti gasim žiga. Nemam progresivno. A gasiš? Ako se gasi? Sam će da se gasi kad budeš skretati. Mogu ja da stavim da on vozi sam, jebi ga, da ja ne vozim. Pa treba da uradim sad. Jesam. Samo ovako uzmeš ovaj touch, na gore auto gurneš. Ovdje? Jesam. Da. A kad idem dole? Na drugu stranu. Na rikver. Kad ideš na rikver, kad dole ideš nego kad ideš na rikver. Hoće ovom da sam... Ne, ništa, samo držiš kočnicu, eto. E, i sad samo gas. Više da ti ga Volvo ovdje, vidi ga. Evo ovo što je dobar, a? Vidi ga. Da, najbolji. Čujete kakva je ovo volan. Ko daska. Kao da sam uzao dasku. Stvarno. Kako ću ovo dok reći kad ja naviku ono da mutam? E, ja ovdje stavim prst. I onda ovako ga vrtim. Možeš se vežeš? A ne, ne, Alex se vežeš. I ni ti. Nisam ni ja. E, sad je Tesla tu, sad ga pozdravi. Pošto imaš i ti Tesla. Ja, hoću čovo da ga pozdravi. Ja mene, pošto ja imam bolju testu. Tako je. E, tako je, tako. Idemo da kupim, šta radiš ti ujutro? Šta radim, kupujem kifle. Dobro. Tu vivam auto. Tu vivam auto? Da ga zagreje malo. Može ovo da se tu viva isto? Može se tu viva, samo daš gas. A ne, ovo je ni tu viva. Ne znam što mi govorite. Pa ne, izbaci ruku, idi i kaži idemo leo. Izbaci ruku iz prozora. Tako radim Tursku, znaš, istam. Samo izbaci ruku i sistam. Jel da kifle ideš autoputem? Da kup. A, idemo na autoput sad. Sad ću da nas rasturi. Imači, jedi sad vam propadne. Šmigavce ujebe. Ma ne daj šmigavce, šta te boli? Pratit ću ja kam da je. Znači, kad uđeš na autoput, pun gas. Propašću mu nese čoveče, promaće mi se mozak. Neće. Nisam ni stavio bio pled, nego bio na standard. Ne, ne. Šta je tu? Sad će vidiš. Vidiš kako sam dao žmigavaca, da? Dobar si, dobar si. Dobar si, dobar si. Alo Tesla, idem u Aldi, jel znaš ti sama da odoš? Ne, ne radi to tako. Gas, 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 gas! A, ne smiješ, a, gas do kraja, a? Ideš 140 već, 135. I šta kažeš, kako ti sviđa? Pa dobre su mu gume, ne čuje se. Pa ima i penu u gumu, znaš? Pa moje gume se čuju. Pa on vozi ko da zna da vozi Tesla, znači ko da je vozio već. Šta? Mislim da će biti onako zbunjen i sve. Ovo ti je slično kao Ferrari, prilike. A ti vozio Ferrari, jel? On je pakovan, pa da. Stvarno? Pa da. Baš? Pa nego. Kad si vozi Ferrari? Ovdje sam vidio Švajcarsku dva puta. Ja rekao da je vozi, on ima Ferrari. Pa da, nije moj Ferrari. Ma ja sam mislio da si imao Ferrari kad si bio mlad, nešto, nemam pojma. Evo ga Ferrari, Lamborghini, pošla me tada. O, na liniju se nagazio, ej, ej. Opa, neka gazio, šta je, ja ovaj gazim tako. Ja moraš jednom da daš gas jednom. Pa dao sam dosta, zvrtit će mi se u glavu. A moraš jednom, bar. Jednom, pa, povratku, pum, jednom kad budeš uzeti, samo gaz do kraja. Ovi ste navikli to, a meni mozak ako spadne. Ste se naslonili? Neće, neće. Pa tebi dobro stoji ovaj auto ovako? Pa dobro. A, penzionerski baš? Meni dobro stoji, ali auto ja ne stojim dobro. Što to? Pa, šta znam ja, svi će da kažu. To je ovaj matori dripac vozi auto od 150.000. Kad si zadnji put kupio dobar auto, da je preko 5.000 eura? Pa kad ste vi bili mali. Koji auto? Šta znam, ne sjećam se, nisam. Sjećam se onog Nissana što smo imali neki, kako zove onaj? Nissana sam novo kupio isto. Da, koji beše model to? Nissan Serena. Serena, da. Toyota Camry. Toyota Camry koji si novo kupio? Sam i Toyota Corolla koju sam slupo i Camry. Šta još? Camry je bila ko Mercedes u to vreme. Da, da, pa Nissan dobro. Nisam više novi auto kupio, ne znam. Ne. Ne. Dobro, ti uglavnom sad kupuješ polovno sve. Sve do 5.000. Do 5.000. Veliki je, viš, ovaj zauzima dva parkinga, čovječ. Kako kamion. Šta je upet, istaj. Samo otvoriš vrata, on će sam da stane. Oj, oj, a? Sam otvaro vrata. Snađi se, ajde, vidimo kako znaš. Evo ga. Eto, vidiš kako znaš. Dobro si ga parkirao, a? Kako se zatvara to? Bravo. Nije bilo. Vozimo Teslu, a idemo u Audi da kupujemo. To se zove balans. Ne idemo zbog jeftinoće, nego idemo zbog kvaliteta. Kifle, stvarno najbolje. A mogu bi da snimite i malo da vidite koliko je skuplja Srbija od ovoga. Luk je.
Tranak 89 kilo. Koliko u Srbiji? Ne, ovo isto kao u Srbiji. Ovo je dobar paradajz, malo je skupi. Ali to je paradajz poznati kao Vološko srce. Da. Malo flex, koliko košta ova košnja? 5 franaka. Ova majica? 2 franke. Kačket? Gratis. Kačket. Okay. Džabe, šorts, koliko košta šorts? Šorts 7 franaka. 7 franaka? Šorts 7 franaka i cipele? Evo, oko 20 franaka. 20 franaka? Vrh, če koji flex, no? Imam 50 kilo. Da, to je jeftino. Pa iste su cene. Jeftinije čak ovdje, da? Od 200 dinara 2 litra, ne, litar i pol. Jeftinije švajcarske. 20 komada. 20 komada, manje 400 dinara, 360 dinara. Za Nespresso da naglasimo koji je kod nas skup mnogo. Nutella 600 dinara. Vidiš ovaj Starbucks. Starbucks. Koja je marka ovdje? Američka, Starbucks. Plazma. Okay. Grand Cafe skuplja ovdje, znači 600 dinara. Evo je Podravka supa. Ovo je plazma, samo što se ovdje zove lane. Reci najjače. Najjače. Ne, ne reći najjače. Bez je, bez je. Najjače. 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 Sada je viš najbolja šunkarica ovdje. Šunkarica, ajde. Najjače. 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 Hoćete čarape? Ajde. Skupe su. Koliko što? 7 franaka, ne, bože. To je skupo. Skupo, to za penzioner. Lidl je bolji. Gdje je Tesla? To je GPX zadnji, zadnji. Moje pislanje skroz, eto ga. To je opet noga, vidim to. A? Moram kaži otvori. Otvori se. Open, open, ajde. Open. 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 Öffnen Sie bitte. Open. Ovo je karbon, nemoj da vučiš karbon. Aaaa. Vidiš ovdje, sad imaš ovo. Koliko je lata može stane ovdje? Ovo je video na TikTok, vjerojatno. Udara se glavom i u ovaj auto. Se opet pomerio. A, pa dobro, ovaj, nismo ga sačuvali. Kad ih kupiš, tako će biti. Da. Pa bi mogao da voziš Tesla, ti se sviđa? Ne. A? Ne. Pa šta je, je li ti Volvo bolji? Kako ne, čovječ. Sad da ti platim da uzmeš Volvo ili Tesla? Pa uzem ja Tesla, a prodao bi je posle. Šta uradi to? Opa. I ti meni sediš da pomeraš? Ne. Ne. Dobro. Pa, pa ideš napred, ideš napred. Pa ideš napred. Šta bi idem napred? Pa piše da ide pozadnji, jebi, šta gledaš? A gdje ti volan? Gore. E, vidiš kako. Pa cije. Ajde, daj jedan gas malo. Ono do kraja. Ne smiješ, a? Plašiš se brzine. Zbog zakona. Pa ideš to na sad, čoveč. Ovdje je 80, ali za ovo... Pa da, nego možeš od 0 do 80 ideš. Ajde sad gas, jedan, jako, jako. Ajde, jako, jako. Brzo, djeto. E, ne sme, ne sme. Ne sme, prevrti mi se blago. Pa mogu ja postati te vozim brzo? Ne, ne, ne. A? Nemoj. Dobro, dobro. Znam, kad si me ono prvi put ali ovo je duplo jače. Ovo je bilo duplo jače. Dobro su mu kočnice, jel? Bolji su, boga mi Volvo. Boga mi, kad ti kažem iskreno. E, a je, bi smio start sad? Nasloniš glavu nazad, ovako i start. E, bi smio? A do šta kraja? Mi si, da mi se zalepi mozak da ne, sediš. Ne, neće, samo, a, neću, samo odjednom do kraja. Ka? Sloni glavu, pozadite. Na lijepi, eto. Gdje sad? Ne, su, ne. Ne sam skroz. Ne sam, ali dobro ne. No, za 100 na sat ideš, već na 120 ideš. 130. No, vi mene terate da ja vozim brzo. A kad bude posle oduzimanje dozvole... Od 0 do 80 voziš, šta? A on ide više. Ti pustiš gas na 80. Pa ja ne gledam u to, ja. A što, što ideš dole? Šta ćeš dole? Pazi, ovdje udaraš. Gdje je udaram? Pa vidiš u trotu. Ne. Kao TikTok, znaš? Da. On samo scrolluješ. Tata gleda TikTok svaki dan do 2 ujutru. Do 3, do 2. To je penzija najjače. Pazi, pazi ovdje levo, pazi levo. Ovo što možete upaljiti? Pritisni. To možete pritisni. I ovo je upaljeno. I to mu troši. Je ovo u auto muzika? Da. Pusti ja ovdje od pozadu. Jer imam ja ovdje ekran, vidiš. Da, da. Aj, jebi ga daleko. Šta se ukočio, a? Ukočio sam.
Sam me tata odvezu ovdje do opštine. Iz kako lijepa opština? Da kupim dnevnu kartu da bi se vozio u Švajcarsku besplatno, mislim besplatno, za 40 franaka se vozim gdje god želim u Švajcarskoj ceo dan. Če 24 sata mogu da se vozim u busu, u vozu, u brodu, svuda u Švajcarskoj, cijelo Švajcarskoj. Reci ljudima da bacite sub. Što da bace? Bace sub. Bacite sub? Da. Šta je sub? Reci, auto. Gledaj u kameru, reci bacite sub. Bacite sub. Pogledaj u kameru, reci bacite sub. Bacite sub. I like. I like. I subscribe. I? Subscribe. I subscribe. To. Aha, šta ti je to? Da ga zapratite. Znači bacite sub, znači zapratite me. Aha, nemojte da me pratite. Ne tebe, nego mene. Mene nemojte. To su reči, treba si da mi ranije kažeš. Da, ali ja prvi put čujem neke reči. A te, šta radiš u Tesli sad? Ja, evo, fleksam. Šta kažeš? Da prodam ja ono moju Teslu da kupim ovu. Ne, vala. Ona je bolja, a? Bacaš pare sam. Pa je bolja ona? Pa bolja je. Više mjesta, lakše se ulazi, jel? Nije, manje konja ima. Manje konja, znači tebi je bitno da ima manje konja, jel? Koliko Volvo ima konja? Volvo? Pa ima 150, za mene je skoro kao 500. Volvo ne zakucava na sedište. Pa šta, to je mi za loše? Kako ne, to ti isto kao kad te udare bokserskom rukavicom po nosu. Pa jednom sad, da probaš jednom? Ne. Ajde bre, stavim. Ne, pa ne mogu, ne sveću si, onda slupit ćemo auto. Ne veze, bit će klip. Bit će klip, je, bit će klip. Tesla sekta, znači sve Tesla se pozdravljamo. No, oni treba da pozdravljaju iz poštovanja, kao kad predsjednika, predsjednik ne pozdravlja prvi, nego svi drugi. Da, ti si predsjednik Friburga, treba znaju svi ovdje. Ajde, zalepi nas, tata sad na ulazu. Tata, šta radiš u Tesli? Tu vivam. Znaš šta, tata, šta ima da kažeš za Teslu? Kako ti bila vožnja? Mogu ti reći da je Polo najbolji od svih. Polo? Da. Za parkiranje... Znači prvi Polo, drugi Volvo, treći... Treća Tesla. Bacite like, ljudi, ako želite još ovakvih klipova sa tatom. Tata, reci, hvala na gledanju. Hvala vam na gledanju klipa, ali šteta, ovaj auto uopšte ne tu viva. Ja sam naviku da tu vivam. Ma dobro, samo čuj, ja ne bi dao više 10.000 za njih. 10.000 bi dao. Da, rješio bi da moj budžet dupliram, da. Samo tek koliko da se džekiram. Da fleksaš, da fleksaš. Da fleksam. Da fleksam.